I pozdrav svima, sa vama je Dakso, danas ćemo da igramo Happy Wheel igricu i krećemo na nju, idemo da proučimo ovo. What the hell? Ajmo žebli! Ajmo žebli! Žebli ne može pokrene. To je bebu je zara. Idemo sad sljedeći. Idemo! Oj Sarano! Ja idem kući! Ja mogu brže mati! Oj! Pukeno ga! Živi valj! Joj, mati mila! Idemo ponovo. Oj sad. Oho. Jo idem. Ne mene brže. Skok. Fino. Tu dalje. Ops. Nisam majke mi htio. Vidi ovoga, čarobnjak iz uvoza. Opsa je. Slučajno. Idemo dalje. Ovo, ja sam gledao u vremeni prostor, šta je ovo? Puno ne mogu prepočiti. Šta se dešava sa tobom? Idemo dole. Idemo gore, gore, gore. Koji se događa? Idemo u Benica razdjela u Lobolju. Sad ćemo. Što se treba doraditi? Treba radi možda uraditi. Znam, ja sve trebamo raditi, nisam ni ja glupo. Samo što me smoga valjda za glavu. Ajoj. Ajde konja, da galopiraj malo. Konja, neće da galopira. Ajde konju. Ajde konju. Ne goni se. Ja radim, ali ponovo kilometru. Ajde konj poludio. Odmah. Tako da bez skokova, jel te? Opsa, mile, 2-3 kg. To roknu sam u nogu. Skaki po čoveku, tako je.
Je. U Counter Strike, je. Idemo. Pravno uopće šta se događa. A svaki 20 metara. Evo što vam dam. Replay. Aha, fora. Du. Kakav fol, jarali. Koji mi se izbušio kuma, može to se desi? Ako može da se događa, se buši gume, da znali. Baš me briga. E pa, znaš kako me briga? Još što me briga? Vidite sladna voda. Šta mi se odgađa? Šta mi se odgađa? Šta je ovo? Šta mi je? A treba sam u jabuku? Profe. Oh my god. Oh my god. Plus. Ready to play. Treba ljudima i reći. Evo, samo ću probati to. Evo, probat ću možda izgledati ovako, parakuos. A pa ovo još ima kapicu. Kapicu. Koje kažem ja sad, a ono me... Ja bih te rekao da su dvoje mijenjaju, ja radim moj. Evo sad bi nešto umogovalo. Evo sad malo čuje. Umogovalo bi. A ja radim, vidimo se u nekom drugom klipu. I jedno za vas. Pozdrav!